Filipe, zatvorni bazen ima brojne sadržaje. Sada je dobio novi, teško je snimiti ga, ali evo da kažemo šta je sve to. Pa evo ovako, u pitanju je parno kupatilo, to je još jedan sadržaj na zatvorenom bazenu kojim ja mislim da smo trenutno možda i zaokružili ponudu svu onu koju postoji na bazenu. Znate da u sklopu bazena imamo i teretanu, odnosno fitness salu. Imamo dve saune, sada imamo i to parno kupatilo i zadnji sadržaj koji smo napravili jeste sport kafe. Pored sport kafea koji postoji u sklopu hale Kej i koji radi već, da kažemo, od same izgradnje hale, sada imamo sport kafe na zatvorenom bazenu gde to sad ljudi mogu da provedu ono svoje slobodno vreme, da nakon svojih aktivnosti, nebitno da li je to bila teretana, faktički ovo je bazen, eto, malo posebno. I mali spa centar. Pa jeste, kažem, stvarno smo zaokružili tu ponudu na zatvorenom bazenu i mogu da kažem da smo jako zadovoljni, jer ljudi stvarno koriste. Imalo je smisla uraditi i sport kafe, i spa centar, i teretanu. I eto, kažem, kako su uslovi, kako mogu ljudi da dođu da koriste? Pa svi ovi sadržaji rade kao i ovaj sam bazen, znači od ujutro od 7 časova, pa navečer do 22. Ovaj, rade svi ovi sadržaji i eto, pozivam sve građane da svoje slobodno vreme. Jel možemo da otvorimo još jedno, možda bude bolje? Ovo ne radi, ona je isključena. Ovo je sauna, je li tako? To je... Jedna ili? Koji jedna imam, imaš jedna. Ovde? Ja. A evo je. U, ovo je baš zagrejano. Aha. To je teretana. Teretana i fitness centar. Dobar dan. Dobar dan, sreća rad. Već radi? Laka čast. Dobar dan, sreća rad. Sport kafe. Может, раньше, ну как?